Mile, ja mnogo pitam, a ovo šta je? To je na Sukobolju, magazin bio. I? Fabrika do grada. Pa ništa to, tako stoji, šta? To sad stoji ovako? Stoji, da. Stoji. Dok je radila fabrika boje laka. I zemlja njihova i zgrada njihova. Dvorište sve, da. Sve okolo. I one nove zgrade, sve je pod Sukobolju. Vaga za tačno merenje. Tako je, za teški kamioni, za transport. Pa ima li još negde to? Ima u Pirot samo jedna. A ovo šta je? To je kompjuter za vagu. A čije je to zgrada? Na Sukoboju. To je bilo magazin. A sad nije ništa? Sad nije ništa. Ima li neko unutra? Nema ništa. Tu je bila prodavnica nekada na Sukoboju. Boje i lakovi su prodavali. E ono piše tamo. Slomljeni prozori. Nema ništa. To je to. Pa da, tu se merilo i išlo tamo. Tako je. Kapija, ova je sporedna, tamo je glavna. Prodavnica Belopolje.